E, gde ti telefon? Otključe mi telefon. Mislim, vidi, pošto znam kako živiš i... Ja ovde imam ovu igru koja je stvarno za posebne goste, ono, od koga mogu svašta da očekam da imam telefon. Za goste sa posebnim potrebama. Sa posebnim ekspresijama, sa posebnim stilom života. Gde su ti kartice? Evo ih. Su tu kartice? Jesu. Evo ako. Samo telefon je li otključen? Nije otključen. Dobro, otključat ćeš. Uf. Oj. Dobro. Bira tri polje. Tri polja biraš? Tako je. Kako biraš? A moj da brišeš sad ništa, moj ništa ne, biraš. Ne brišem, nego što klik, klik, klik. Evo, znači nema laži, nema prevare. Samo da vam kažem, nemam decu. Ovde je sliku dece, zato što sam stavila zlatne poluge. Zato što po feng shui... Više volim zlato od dece. Zato što... Ne, nego zato što po feng shui... To privlači novac i bogatstvo. To privlači novac, a meni treba jako puno... Meni treba bogatstvo za konce. Već vidim na maminoj pozadini. Da, da. Od moje mame, pošto veo. Evo, samo da vidim. Ja imam ovde ono, ja sam dobio od Sandre, moje drugarice, imam aktivator, aktivaciju. Aktivator ovde unutra na telefonu. Što znači to? Da samo dobre pozive prima. A kako, ko određuje to? Feng shui. Ko određuje, pa evo. Kad sam stavio to... Onda ti telefon ne bi zvonio, otprilike, skoro nikad. Zvoni topne, samo me pozovu i kažu, da li bi primio 10.000 eura? I bukve možda reći kakvi se pozivaju. Svima da nam instaliraš. Da prosleš mene. Mogu da ti dam tu aktivaciju, košta 50.000 eura moja. Šalim se. Naravno da može, to je prosta aktivacija, ja sam to probao. Ali stvarno se zalepi, je telefon mnogo je bolji. Izvoli zvuci. Tri ova? Da. Dva, tri. Okej, čekaj. Uzet ću tvoj telefon. Popo je šifra, okej nam je to sve. Šta je šifra? Popo, zato što mi je... Popo? Popo, da. Kako se ovo otključava ljudi? Epa. Popo? Popo, da. Okej, stvarno popo. Da vidimo, ko je? Dobro. Šta si izvukla? Google. Je li ovo Google? Ne, to je galerija. A galerija? Je li ovo galerija ili Google? Galerija. Galerija. Imaš sreće. Čekaj, galerija. Šta vam piše za galeriju? Za galeriju screenshotove. Ne, zanima. Idem u galeriju. Da pokažeš 15. sliku. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Ne mogu, ovo je deteta slika. Ajde, onda vrti pa gde staviš. Pa ne mogu, 15. je dete, ne mogu da... Da. To lepa ti je slika. Lepa majke mi, lepa slika. Samo da pokažem, jel? Ovako mokra sam dokoliko... Znači, preznam. Ovo je stvarno 15, znači 15. je bilo dete, ovo je prva sledeća, gde nije dete na slici. Zašto nisi objavila ovu sliku? Jako je lepa. Pa zato što to čuvam kad nemam šta da objavim onda. Da, da. Instagram sledeći, je li tako? Šta je sledeći Instagram? Ti biraš sliku iz telefona i stavljaš na njen story uz komentar po tvoje želji. Jao, brate, sve neke probe, koncert, Svetla, daj neke... Aj bre, imaš nešto? Opa. Čekaj. Si ovo ti? Jesam. Okej, jako sam otekla tu. Što si otekla? Zato što sam jela slano. Nemoj to, molim te. Ali na story, to isteklo za 24 sata. Ljudi, molim vas. Uđite na story. Znači, označit ću sve. Znači, na story, Nataša... Ma šta? Pojela sam pčelu. Pojela sam pčelu. Stvarno, i tagu Janguć. Samo, molim, pogledajte kako je Nataša otekla, ne znam šta je ovo. Stvarno, što... Kad jedeš slano, otekneš. Ne, ovako, prvo tu sam pokušala, prvo ja sam na plaži tu, drugo... Apsolutno pokušala opravda. Sam da budem seksi kao oni modeli što se tako slikaju, a treće nije mi uspjelo. A čekaj, šta ti je sustija? Možda ne znaš čemu je fora ovdje. Pa, htjela sam da budem seksi. I onda si trljala sod na usta, jesi jela slano. Ne znam, pojela sam pčelu i šta tagujem, et, jel? Pčela. Pčelari da se pridruže. Dobro, okej, hvala. Pčelari, ako možete, zapratite. Dobri, šta ti je treće? Imaš treće stvarno za sad? Da vidimo šta je treće. Viber. Da pustiš poslednji video za Viber. No way. Poslala ti mama poruku, ne cerekaj se ko luda Mara. To je upravo izašao.
Kako da ja da nađem gde ti je video? Čekaj, ovako. Pazi, gubiti ću ti staviti. Ovako, samo da vam pokažem. Ne cerekaj se ko Luda Mara. Ko vam je ta Luda Mara? Komšinica neka. Evo ti video poruka. Ajde. Jel to? Da. E, pustimo je sad. Evo, stara je, znači nema... Iako sam očekivao svašta kod Nataša u telefonu, poslednja video poruka koju je dobila je da je Nataša radi čučljeve. Radim sve. Da. Sve radiš. Ima neko vežba koju baš ne voliš. I, pa nijedno ne volim. Ne, pa bravo, okej. Okay, pa idaju. Svaka čast. Mama, stiže ista poruka od mame. A reci mi, stvarno nemaš ništa u telefonu što bi moglo da te diskredituje? Naravno da imam. Pa gde to kriješ? Imaš neke tajne foldere? Ne, nemam tajne foldere, nego mislim da nisu u najsvežijim porukama. Aha, znači mora bi baš da ga... Vidiš, to moramo za neku sledeću, da odemo u neku arhivu i da uzemo neki datum iz života. Neki koji je bitan datum.